Veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Evo ga, jedan video nakon dugo vremena. Naravno, radio sam mnogo i nisam imao vremena da snimam videa. Naravno, radio sam dosta videa za moj OnlyFans profil sa mojim prijateljima i prijateljicama. Naravno, bio sam neko vrijeme u Španiji, na Kanarskim otocima, tamo smo isto snimali videe za OnlyFans i sve super bilo, maksimalno sam uživao, trošio sam pare, izlazili smo. Onda kad sam se vratio, onda sam uradio test na koronu i nažalost taj test je bio pozitivan. Sigurno sam koronu dobio negdje u diskoteci u Španiji, negdje, tako da, ali to je prošlo. Naravno, pio sam lekove i to je sve prošlo i ne bi poželio nikome takav to da se desi. Većina me je pitala koliko zarađujem preko OnlyFansa, pa sam ja odlučio da odgovorim na to pitanje. Na Instagram sam dobio dosta poruka. Zarada je individualna, ja imam Just for Fans i OnlyFans profil. Zarada je nikad nije isto, nekad je manje novca, nekad je više novca u pitanju. Sinoć smo imali jedno snimanje, tako da ostao sam do neka 4 sata noćas, malo sam sasvim spavao, kao što možete i da primijetite po mojim očima. Imali smo party i super je bilo. Pa ću da vam pokažem na ovom drugom telefonu koliko zapravo ja uspijem da zaradim novca. Naravno, za jedno snimanje to obično traje možda zavisnosti nekih sat vremena, 2 sata, nekad to traje čak i po 7 sati gdje je naravno više plaćeno. I ovo ću da vam pokažem. Ovo je od sinoć. Da, to je moja zarada za 2 dana snimanja za OnlyFans, to je 2597 evra za nepuna 12 sati, za nepunih 12 sati, to je moja zarada. Nekad je veća, nekad je manja. Mnogi su me pitali isto kako se oglašava na OnlyFans i kako dobivam pratitelje. Oglašavanje radim preko Instagrama i naravno plaćam oglašavanje, naravno preko Facebooka, Marketplace je isto moguće se oglašavati, tako da ćete skupiti više ljudi, a sadržaj bi trebao nešto kao da bude intrigantnog, što će da se interesira ljude, da se pretplate na vaš kanal i što može, što se tiče snimanja, ja snimam u većinom u grupama, ne snimam sam, pošto je to više zanimljivo i više ljudi prati kad snima se sa više ljudi, sa više persona. Tako da, eto, ja to radim i tako da sasvim sam zadovoljan zaradom i naravno kogod želi može da počne odmah. Naravno, ako trebate neki savjet ili nešto, slobodno me možete pitati oko toga. Dobio sam još nekih par ponuda za neke agencije za fotoshootinge,
i za snimanje nekih malo eksplicitnijih scena, pa još razmišljam o tome, imam to na umu i vidjet ću, možda da, možda ne, zavisi koliko mi budu ponudili novca za to, pošto ne pristajem na neku siću i na neki sitan novac da radim. Tako da ja se nadam da ćemo možda uspjeti ostvariti neku suradnju, i ako ne, nije mi problem. Tako da ako god ima neko pitanje, rado ću pomoć, rado ću odgovoriti na sva vaša pitanja. Znam, ja sam prošao isto kroz to, pa mislim, meni nije imao niko da pomogne, da mi kaže kako to ide, pošto sam ja neko ko je počeo time već sa početkom OnlyFansa. Ja mislim da sam ja jedan od prvih koji je počeo sa OnlyFansom na ovim prostorima, naravno. Možda neko, govorim za Balkan, pošto ja ne živim u Srbiji, ne živim na Balkanu, ali sam odatle, ali potičem odatle. Tako da, ako neko ima neko pitanje, neka mi pošalje poruku na Instagram, rado ću odgovoriti svima i rado ću da pomognem svima ako mi je god pomoć potrebna. I daću vam savjet iz mog iskustva što sam ja činio i kako je to sve išlo.